Dakle, gospodine predsedavajući, samo uvreda je osnov za repliku, a ne i normalna polemika, ako sam vas dobro razumeo. Dobro, da se vratimo, gospodine ministre, na ono što je razlog za ove naše amandmanske intervencije, a to su manjkavosti vaših predloga izmena i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi. Ja sam u više navrata njih ukazivao, vaši su odgovori bili dosta tanki, kada sam vam skrenuo pažnju da ste ukinuli podsticaje za zadrugarstvo u izmenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi, da ste ukinuli lokalne robne rezerve u izmenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi, da ste uveli osetljive grupe, a nećete da kažete na koga mislite i da li mislite na migrante i zašto se lokalnim samoupravama širom Srbije nameću migrantski centri. I da li pratite ova nova evropska kretanja po kojima se najmoćnije države zapadne Evrope utrkuju kako da osmisle da migrantski centri od sada budu plasirani državama van Evropske unije, a imam neverovatan osjećaj da se na našem sada već besmislenom putu u Evropsku uniju svakako još jedan od uslova biti da Srbija postane jedan od najvećih migrantskih centara u Evropi. Dakle, nemojte nam izbacivati ono što nam je bitno, a to je podsticanje zadrugarstva i lokalne robne rezerve, a ubacivati ono za šta postoji bezbednosni i svaki drugi problem, da nam prazna srpska sela naseljavate migrantima. Dakle, ponovo vas pitam, da li su migranti ono što vi nazivate osetljivim grupama koje uvodite u zakon o lokalnoj samoupravi? Da ili ne? I da li ćete prazna srpska sela naseljavati migrantima kad vam to naredi Centralni komitet iz Brisela? Da ili ne? Veoma jednostavno pitanje i molim vas samo za vaš odgovor. Zašto je Srpski pokret Dveri toliko nezadovoljan vašim predlozima izmena i dopuna zakona o lokalnoj samoupravi? Zato što ste zanemarili dve ključne teme. Prva je finansiranje lokalnih samouprava, a ja ću vas podsjetiti, gospodine ministre, da je vlada u kojoj inače SPS učestvuje kao i svim vladama u posljednjih 28 godina na različite načine, već dva puta orobila lokalne budžete tako što je smanjila izvorne prihode koje treba da ostanu u lokalnom budžetu. Prvo je to uradio Mlađan Dinkić, a potom je to uradila i Ana Brnabić, koja je vaš prethodnik na mestu ministra. Dakle, kako vi očekujete da normalno onda funkcionišu lokalne samouprave kada ste im oduzeli deo njihovih izvornih prihoda i prebacili, dakle, naše lokalne pare u vašu republičku kasu? To jeste ovako jedan zgodan način kako da vi popunite republički budžet, ali morate imati u vidu da je zbog toga u desetinama i stotinama miliona dinara manji budžet lokalnih samouprava, između ostalog i grada Čačka iz koga ja dolazim. Dakle, postavljam vam veoma direktno jasno pitanje. Da li vi zapravo funkcionišete po sledećem sistemu? Znači, orobimo lokalne samouprave i njihove budžete, prebacimo novac u centralni republički budžet, a onda lokalnim samoupravama dajemo na kašičicu za projekte koje oni predlažu. I to kojim samoupravama dajemo, a kojim ne dajemo, to ćemo mi na republičkom nivou odlučiti. Šta je dakle problem? Diskriminacija. Umesto da naše pare ostaju u našim lokalnim samoupravama i da naše lokalne vlasti određuju u šta će investirati naše pare, uz ono što ste vi predvideli dobro ovim izmenama i dopunama zakona, a to su referendumi na lokalnom nivou, posebno referendumi gde će biti investicije i zašta će ići naše lokalne pare iz lokalnog budžeta, vi ste lepo nama uzeli te naše lokalne pare, prebacili ih u republički budžet i vi sada nama vraćate naše pare na kašičicu onako kako vi smatrate. I onda naravno više vratite Jagodini zato što gospodin Palma podržava vašu republičku vlast, pa ajmo njemu da damo malo više para. Pa onda vratite Kragujevcu zato što je tamo na vlasti, ne znam, nečiji sin, pa da ne bi on bankrotirao i upropastio totalno grad, ajde da ga spašavamo mi iz republičkog budžeta. Pa onda date Beogradu pred izbore da biste kupovali glasove. E vidite, to je manipulacija i diskriminacija. Vi koristite pare svih lokalnih samouprava iz Srbije, a potom ih distribuirate onako kako vama padne na pamet prema stranačkoj pripadnosti predsednika opština i gradonačelnika gradova. Pazite, to je izuzetno opasan sistem koji vlada u organizaciji državne uprave. A vi ste ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Znači, pljačkate lokalne budžete, ne dozvoljavate da naše izvorne prihode koristimo da ih investiramo ono što je potrebno lokalnoj samoupravi na osnovu narodnog referenduma,
i lepo to uzmete i spakujete u republički budžet, a onda ga partijski delite onako kako odgovara vašim partijskim aparačicima. Kolega Obradović, ja moram zbog člana 107 da vam skrenem pažnju da je Narodna skupština donela zakon, a ne vlada. Dobro, tako da optužujete sve narodne poslanike da pljačkaju lokalne samouprave. Pa ako vam je tako preciznije, složit ću se sa vama. Dakle, većinu koja je izglasala zakon da se smanje izvorni prihodni lokalnim samoupravama. Pazite, znači ovde nije šala. Znači, mi živimo u lokalnim samoupravama, mi ne živimo u vladi Republike Srbije. Našim lokalnim samoupravama mi imamo izvorne prihode. Vlada se jedno jutro setila, a vladajuća većina u Skupštini to podržala, da se nama oduzmu naši izvorni prihodi i da odu u republičku kasu pod kontrolom vlade. I da onda vlada nama vraća i deli kako ona misli da treba naše pare. Čekajte, to je veliki problem. Zašto? Zbog diskriminacije i manipulacije, gde vi onda odobravate pare za vama bliske lokalne vlasti, a ne dajete onima koji, recimo, pripadaju opoziciji, a lokalne su samouprave. Pa ćete onda, ne znam, beogradsku gondolu, zato što ste tu na vlasti, da pomognete sa ne znam koliko para, ali zlatiborsku gondolu, koja je mnogo važnija i koja je strateški i turistički bitnija, nećete ni malo da pomognete. Zašto? Pa zato što je tamo neki predsednik opštine koji nije lojalan vašoj republičkoj vlasti, odnosno pripada opoziciji. Pa razumete, gospodine ministre, koliko je to opasno kad vi uzmete naše pare, pa ih vi raspoređujete partijski. I drugi problem na koji ovde želim da ukažem jesu zarade i učinak zaposlenih službenika u lokalnoj samoupravi. Tu imamo veliki problem. U lokalnim samoupravama u Srbiji se zaposleni dele na neradnike, one koji su partijski zaštićeni da ne rade ništa ili da uopšte ne dolaze na posao ili da odlaze sa posla kad god žele, i ostale na kojima zapravo počiva sistem lokalne samouprave i koji rade prekovremeno i duplo zato što imamo partijske neradnike koji ne rade ništa. Znači, imamo dva problema. Prvi je, niste predvideli ovim izmenama i dopunama zakona o lokalnoj samoupravi kako da zaustavite nabujalu administraciju partijskih neradnika, i sa druge strane kako da nagradite one izuzetne službenike u lokalnim samoupravama koji na svojim plećima, svojim radom, svojom stručnošću i svojom sposobnošću drže da te lokalne samouprave uopšte funkcionišu. Dakle, to su platni razredi, to su ono što vi nikako ne uradite. Kako, dakle, da nagradite čoveka u lokalnoj samoupravi koji izuzetno radi svoj posao na onom šalteru pod otežanim uslovima, sa tolikim pritiskom građana, prekovremeno i tako dalje i tako dalje. A kako da kaznite partijskog parazita i neradnika koji postoji u nabujaloj lokalnoj administraciji, kome ne možete ništa, a on možda radi šta hoće? To ako ne rešite, vi nećete rešiti problem funkcionisanja lokalnih samouprava. Dakle, i toga nema u ovom predloženom zakonu. I tu sam zapravo želeo da vam zaokružim priču. Vama su bitne evropske integracije i vi stavljate posebne članove ovoga zakona u kojima čitav sistem lokalnih samouprava u Srbiji treba da se prilagodi evropskim integracijama. Pa čekajte, vi nećete biti možda na vlasti za godinu dana, gospodine Ružiću. Možda će se promeniti spoljna politika Srbije. Možda ćemo svi shvatiti da je proces Srbije, kod ulaska Srbije u Evropsku uniju, poguban, katastrofalan, loš, besmislen, da nikada nećemo ući u Evropsku uniju, da ne treba više da se prilagođavamo i trpimo pritiske, ucene i uslove iz Brisela. I šta ćemo onda? Pa morat ćemo da menjamo zakon. Dakle, nemojte nas terati na jedan bezalternativni put u Evropsku uniju koji nas je već toliko koštao da sada čak i lokalne samouprave tome moraju da se prilagođavaju. Nego rešite ove dve teme koje su bolne. Vratite lokalnim samoupravima njihove izvorne prihode, nadležnosti, imovinu, pare. A lokalne samouprave će referendumima građana da odlučuju gde će te pare da investiraju. I drugo, nagradite kvalitetne službenike u lokalnim samoupravima povećanjem plate, a plate su im katastrofalno male i plate ste im smanjili kada ste došli na vlast i niste ih vratili, a kamoli povećali. Znate li, gospodine Ružiću, vi ste ministar, evo vi mi odgovorite na pitanje, da vidim kojom brzinom će vaši saradnici da vam pošalju SMS poruku i da odgovore na ovo pitanje. Kada je poslednji put povećana plata službenika koji rade u lokalnim samoupravama u Srbiji? Kada je poslednji put? Evo, molim vas, javno to odgovorite pred čitavom javnošću Srbije. I navedite kolika je plata službenika u lokalnim samoupravama u Srbiji. Bila pre smanjenja plata, a kolika je danas i kada je poslednji put povećala?
To je tema kojom vi kao ministar treba da se bavite. Neki ljudi izuzetno dobro obavljaju svoj posao širom Srbije u lokalnim samoupravama, praktično ginu na svom radnom mestu. Kada ste ih nagradili? Kada ste ih obišli? Kada ste ih pohvalili? Kada ste im rekli bez vas ne bi funkcionisale lokalne samouprave? A kada ste kaznili bilo kog partijskog neradnika i parazita koji sedi njih četvoro na jednoj stolici u kancelariji u koju ste vi zaposlili svoje partijske aktiviste Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije? Dakle, molim vas, to su prava pitanja, ja molim odgovore na njih.